Ono što je jako bitno, što je aktuelno, cifra je od pre 2-3 dana koju je rekao Zlatibor Lončar, vaš ministar, negde 500 i nešto zdravstvenih radnika će biti zaposleno. Ja sam vaše kolegu Radovana Ilića pitao da li ćemo se i mi ugurati među tih 500. Kakva je situacija, kakve su vaše očekivanje? Pa vidite, veliki je uspeh ako u jednom aktu bude toliko ljudi primljeno. Vi znate da postoji problem sa zapošljavanjem koji se vuče iz ranijih perioda. U svim drugim oblastima su zabrane. Zabrane su i kod nas. Iz tog razloga kažem da je to, ako to bude uspelo ministarstvo da realizuje, velika stvar. Znate, mi imamo, prošle godine iz zdravstva otišlo oko 6.000 ljudi. I to je po sporazumu sa Međunarodnim monetarnim fondom i Svetskom bankom, da bi smo mogli da funkcionišemo. Ove godine, otprilike, treba da ode još 1.000 ljudi iz zdravstva. Mislim da zdravstvo neće puno imati problema, s obzirom da je veliki broj ljudi već u toku godine, odnosno početkom godine, otišao po onaj koje je stekao uslove u skladu sa kriterijima. Opšta bolnica Pirot po normativu treba da ima 683 radnika. To je normativ koji je napravio Institut za javno zdravlje u Beogradu, Batut. On se određuje na osnovu broja? Na osnovu broja postelja, na osnovu broja stanovnika. Trebamo da znamo da je Pirot kao okrug nekad imao preko 100.000, svi mi pamtimo neku cifru od 120.000. Posljednji statistički podatak koji je nama dostavio Institut za javno zdravlje, dr. Milan Jovanović Batut, da okrug Pirot ima ispod 90.000 stanovnika, 89.000 i nešto. Što je veliki pad. Pola Pirota nema. Veliki pad. Znači, ako gledamo to, postoji, znači, na osnovu broja stanovnika i na osnovu posteljnog fonda opšte bolnice Pirot. Mi imamo 332 kreveta, formiraju se ti normativi. Elem, normativi su takvi kakvi jesu, oni nisu ispoštovani zakonom o maksimalnom broju zapošljavanja koji imamo. Mi po tom zakonu treba da imamo 658 radnika. A imate? U opštoj bolnici Pirot trenutno imamo 651 radnika. 7 radnika su otišla u penziju, jedni su preminuli, a za sve te radnike mi smo podneli zahtev. Od toga su 4 zahteva podnešena za 4 lekara i 3 su nemedicinska radnika. Što se tiče sestara, mi imamo 388 sestara, koliko nam je po zakonu, toliko nam je i trenutna situacija. Znači, nama, ako budemo dobili u skladu sa onim što smo tražili do maksimalnog broja, nadamo se da dobijemo saglasnost za prijem lekara. Za nemedicinske radnike je jako teško. Ako budemo uspeli da nešto dobijemo, bili bi isto prezadovoljni. Koliko lekara imate, a koliko bi vam još bilo potrebno? Pa, evo, kažem, mi zvanično trenutno imamo 120 lekara po staroj sistematizaciji. Sada smo podneli zahtev za novu sistematizaciju gde bi trebali da u skladu sa maksimalnim brojem izvršioca imali 121 lekara. Normativ je 128. Treba biti realan i priznati da 7 ljudi nije neka velika stavka, da to može lepo da se malo boljom organizacijom i požrtvovanošću reguliše. Što se tiče prirodnog odliva, uradili smo analizu, u naredni 10 godina iz opšte bolnice Pirot 40 ljudi odlaze u penziju. Ove godine su otišla 3 lekara u penziju. A mi trenutno na specijalizaciji imamo 21 lekara. Prema tome mi smo ušli u neki normalan odliv i priliv. Imamo par, da tako kažem, rupa sa brojem izvršioca. Pre svega, tu su nam problem radiologija, oftalmologija, otorinolaringologija, otprilike i interna medicina. Tu bi tih 7 lekara mogli dobro da dođu da popune. Ali ako budemo dobili saglasnost za 4 lekara koliko smo tražili, mi bi otprilike te neke službe popunili i omogućili normalnije funkcionisanje. Dobro, ali koliko sećam, neke specijaliste nemate? Cela opšta bolnica se koncipira na lekarima specijalistima. Znači, mi sada trenutno imali smo na papiru 120 lekara. Kardiovaskularnog nemate, ili tako? Kardiovaskularnog hirurga mi ne možemo da dobijemo, zato što je stav Batuta, odnosno Instituta za javno zdravlje, da takav hirurg pripada okrugu, odnosno populaciji od 200.000 stanovnika. Znači, 2014. smo mi podneli zahtev za kardiohirurga. Znači, mi smo opšta bolnica sekundarnog nivoa i nama određene specijalizacije ne pripadaju. Znači, sukcesivno mi pitamo, potražimo i kao nama pripada opšta abdominalna hirurgija, mi u opštoj abdominalnoj hirurgiji po normativu trebamo da imamo 10 izvršioca, mi trenutno imamo 10 izvršioca.
8 specijalista, jednog lekara na specijalizaciji i jednog, kako mi kažemo, sekundarca. Jeste mi šta, kad su specijalizacije u pitanju, da li planirate da eventualno imali potrebe za još? Pa uvek ima potrebe. Znači, to je ono što bi se realno rečeno, uvek ima potrebe. Upravo sam i malo pre rekao gde su nama te neke tačke koje nam fale. Znači, mi smo imali problem na ginekologiji, 10 godina nije bila ni jedna specijalizacija, trenutno imamo 3 lekara na specijalizaciji. 2018. nam prvi kolega ide u penziju, što znači da će tu već negde prvi kolega da se vrati i onda bismo imali neko prekrivanje s tim što bismo nakon toga trudili se da u tim nekim, da tako kažem, udarnim i jakim službama uvek budemo popunjeni da bismo pružili adekvatnu zaštitu. Ortopedija, imamo 5 ortopedija, imamo 5 izvršioca, uglavnom je to mlađa garnitura ljudi gde nema skoro je najave odlaska u penziju, a ne dobijamo saglasnost za 6. specijalistu bez obzira što imaju povećan obim posla i bez obzira što smo uveli novu metodu. Na očnom i ušnom imamo po 2 izvršioca i po 1 lekara na specijalizaciji, to je ukupno 3 izvršioca. Bilo bi idealno ako bismo u nekom periodu uspeli da dobijemo još po 1 specijalistu da bismo mogli normalno da funkcionišemo. U urologiji ima 3 lekara i po normativu 3 lekara specijalista, tako da imamo i tu čista stvar. Što se tiče anestezije, trenutno imamo 9 izvršioca što je po normativu. Imamo 7 specijalista i 2 lekara na specijalizaciji. Znači, ono gde se desi zabuna, to je da kad se kaže normativ podrazumeva izvršioce, a ne podrazumeva ukupan broj specijalista. Znači, služba po normativu treba da ima 9 izvršioca. Ta služba, na primjer služba anestezije, ima 7 lekara specijalista i 2 lekara na specijalizaciji. Znači, ona na papiru ima 9 izvršioca i mi ne možemo da primimo 10. Generalno, čemu se nadate da vam odobre? Šta bi vam recimo sad bilo onako hitno? Ministarstvo zdravlja kada daje saglasnost za prijem, da parafraziram, kaže imate pravo da primite 5 lekara opšte prakse ili 5 lekara odgovarajuće specijalizacije koji su vama potrebni. Znači, onog sekunda kada mi dobijemo saglasnost, mi možemo da primimo gotovog specijalistu ukoliko ga ima, a znate da je to malo teža stvar. I druga stvar, mi možemo da primimo. A nakon toga, kada primimo lekare mlade opšte prakse, na osnovu potreba službi mi dajemo predlog, stručni savjet opšte bolnice daje predlog upravnom odboru koji usvaja plan stručnog usavršavanja. Znači, poslovna politika što se tiče specijalizacije u opštoj bolnici je promenjena, više se ne slušaju želje, znači nema a priori prijema i nacrtanog radnog mesta, nego moramo da poštujemo, imao sam problema u početku, u prvoj godini sa mladim lekarima koji su odbijali specijalizacije. Na moju konstataciju šta mi se desilo, ministarstvo zdravlja je bilo začuđeno, u pravom smislu reči. Da biraju? Neprimereno je bilo i onda su mi rekli, dali su mi instrukcije kako da uradim, već sledeće godine toga više nije bilo, jer su ljudi bili svesni. Znači, vi ste primljeni u bolnicu, vi ste radnik ministarstva zdravlja, odnosno radnik države Srbije. Ako ste državni službenik, onda morate da tražite ono što treba državi. Ukoliko vam to ne odgovara, stavi ministarstva, a i moje mišljenje, izvolite, imate privatnu praksu, uplatite volontersku specijalizaciju, počnete da radite. Pratim iz više razloga sve ono što mediji javljaju. Ima zdravstvenih centara, ustanova, bolnica koje posluju finansijski negativno, veoma loše. Kakva je situacija kod nas? Zvanično, najnovije informacije bit će za otprilike do 20. februara, kada možemo da kažemo 10. ove godine. Ono što znamo i što smo videli, znači, opšta bolnica Pirot je svoj dug od 83 miliona koji je imala početkom, znači, 31. decembra 2013. dug je bio... Jeste nasledili to? Nasledjeni dug 83 miliona, zadnji dug 31. decembra 2015. bio 43 miliona, što znači da smo mi skoro za 50% smanjili dug. Kako ćemo sada dalje da nastavimo da radimo, zavisi od našeg pristupa koji smo imali toku ove godine, međutim, postoji ograničavajući neki detalji gde smo mi jako, jako vezani i sputani od strane filijale Fonda Republičkog zavoda, jer oni imaju neku poslovnu politiku koja se kosi sa ekonomskim zakonima i sa nekom ekonomskom normom. Znači, oni postoje neke budžetske godine koje priznaju samo godinu od 1. januara do 31. decembra, a ne vide ništa šta je bilo pre toga ili šta će se možda dešavati dalje. Prema tome, mi imamo neke probleme. To je ne samo mi, cela Srbija i celo srpsko zdravstvo ima problema sa fondom, sa direkcijom fonda
koja ne sagledava potrebe i zdravstvenih ustanova. Znači, nije isto imati zdravstvenu ustanovu, na primjer, u Pirotu, imati je negde drugde. Znači, samo ja uvek u šali kažem, pa mi ovdje imamo tri kotla koja treba da se održavaju, treba da se loži. Da li je moguće da jedan čovjek loži tri kotla i da jedan čovjek 24 sata bude tu u bolnici? Znači, to su neke stvari koje ne vidi fond i koje ne vidi Batut. Predlog Ministarstva zdravlja je bio da se napravi mapping svake ustanove i da se na osnovu toga odredi kadar. Ne samo na osnovu broja kreveta, nego i na osnovu potreba. Jer da sam ja, na primjer, u nekoj ustanovi koja je povezana na gradsko grejanje, jako fond prebaci pare, vi platite račun i čista stvar. A ovako su veliki problemi održati se ovaj sistem. 29.000 m2, uvek kažem, ima opšta bolnica Pirot.